Ćao društvo, evo nas danas opet sa litijumskim baterijama. Danas ću napraviti jedan video za jednog mog gledaoca koji je pitao da li BMS ograničava prepunjavanje baterije, to jest kad se napune do kraja da li se punjenje prekine. Isto tako kad se prazne da li on BMS štiti od previše pražnjenja. Tako da ćemo danas napraviti jednu bateriju od 12 V, pošto sam nabavio jedan BMS sa 3 baterije, to jest 3S, tako da danas ćemo 3 baterije 18650 da spojimo u 12 V sa ovim BMS-om i da to testiramo, da vidimo da li će puniti, da li će prazniti, kako će to raditi. Nisam nikad radio, prvi put sam kupio ovaj BMS kod Kineza, idemo to da spojimo. Još ranije neki projekat sam radio pa sam polemio ovako 3 baterije. Nemojte me sad kritikovati da se to ne sme lemiti, da to mora da se punktuje. Jasno mi, ali eto, polemio sam. Nisam imao punkt aparat, nemam ga još uvek, u planu je da se nabavi, jer stižu mi baterije, tako da će doći punkt aparat pa da punktujemo malo baterije. Za sad su zalemljene. Tako da ove 3 su spojene već u 12 V, idemo na njega taj zalemiti BMS, da vidimo kako se on prikopčava i šta već. E sad, ove baterije su prilično stare i ova izolacija je prilično loša. Sad, da mi se ne bi desilo masa na masu da se spaja, mi ćemo to polepiti bateriju ovako sa 1 milimetar razmaka, a onda ćemo isto na njega zalepiti taj BMS, da ne moramo da se njakamo, što kaže, da nam ne beži, da nam sve to bude onako, što kaže, na dohvat ruke i ugodno. Idemo to polepiti pa da probamo. Ja ću to ovako ovim vrućim lepkom, jer je to meni najjednostavnije, što kaže, odmah je stegnuto. Možda će mi neki opet kritikovati da to ne valja vruće, ali to je toliko, se brzo hladi, a ove baterije su metalne i nema šanse da se ona pregreje, da napravi probleme. Naravno, postoje i originalni držači, što kaže da drže baterije na rastojanju, ali ja ih nemam, zapravo imam, ali ne znam gde sam ostavio, da ne kažem da ne tražim sad u garaži, tako da ćemo ovo sklepati ovako. Ovo je ipak samo za testiranje. Na ovom BMS-u koji je kupljen kod Kineza je tačno obeleženo gde se spajaju baterije, tako da ima 0 V, to je prvi minus, pa onda ima 4,2 V, to je znači prvi plus sa te prve baterije. Onda ima 8,4 V, to je zapravo plus sa druge baterije, i onda ima 12,6 V gde je plus od poslednje baterije. I onda ima plus minus gde se zapravo to napaja. Sad ću taj BMS zalepiti ovako na baterije, tako da mi odgovara, znači 0 na prvi minus. Ovako, 0 V i 4,2 prvi plus, ovde je drugi plus 8,4 i poslednji plus na 12,6. Tako da mi bude zgodno. E sad stavit ću malo više lepka i lagano uvaljati, da nam naravno pločica ne napravi kontakt sa tu nekim metalnim tim delovima gde je skinuta ova izolacija sa baterija. Da vidimo da nam ne pravi možda ovaj lepak neki spoj, tako da evo tu i ovde ćemo staviti na 2 mesta, biće dovoljno, da vidimo, evo ovako. I ovde. I što kaže, na brzinu zalepimo. Pogledajte, odvojeno je svugde po 1 milimetar, milimetar i po, tako da mi ne napravi kontakt neki neželjeni.
I sad nam ostaje samo da polemimo žice, s tim što moramo dodati jednu ovde i jednu ovde. I ove dve. Sad, koji je redosled bitan, nemam pojma. Ja ću zalemiti prvo, evo ovako, nulu, znači 0 volti, prvi minus i zalemio sam ovaj 12,6. I sad ćemo još dodati ove dve. Znači, odavde sa plusa mora ići na 4,2 volta, jer toliko je baterija, napon prve baterije. I ovako ćemo. Pa ćemo tu na plus i odavde posljednju 8,4 volta. To ide na plus ove srednje, ili naravno to je potpuno isto ovde, ali evo zalemit ćemo na srednju. I evo ga, gotovo. Sad ćemo još zalemiti dovodni plus i minus. I možemo da merimo napon. Evo ga, pogledajte. 12,27 volti pokazuje momentalno. I to je baterija koja je punjena sigurno pre 1 godinu i po 2, tako da stavit ćemo sad da se puni. Znači 12,6 volti. Evo ovako, 12, da kažemo 12,5, ali ćemo proveriti unimerom. Evo pogledajte, 12,46, sad ćemo još malo dodati. Evo ovako, 12,6. Pogledajte, vuče samo 100 mA, što je skoro puno. Evo sad ćemo ovako staviti ove žabice da merimo napon koji dolazi do baterija. Znači, evo, ovo je minus, ova crvena će biti plus i to ćemo nakačiti na unimer. Evo ovako. I pustit ćemo punjenje. Evo pogledajte, 12,35 volti je momentalno. Sad koja struja punjenja? Verovatno ovih tu 200 mA koliko pokazuje na ispravljaču momentalno, zato što su baterije skoro pune. Zapravo neće napon pasti, napon treba da ostane 12,6 volti jer je to napon s kojim se pune baterije i one bi trebale da zadrže taj napon. Ali struja bi trebala bukvalno da padne na nulu. Znači da više ne prolazi napon kroz BMS. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Ja ću sedeti tu i bit ću uporan da vam to snimim. Možda bi bilo bolje
da ja to prikopčam, zapravo da on meri amperažu, a ne voltažu. Voltaža je uvek 12,6. Idemo mi da instrument prebacimo da meri miliampere, da vidimo koliko on sa koliko miliampera puni i da li će u jednom momentu to prekinuti. Evo ovako, stavio sam na miliampere i spojio ovaj plus preko unimera, opa, evo prekinuo je, preko unimera, da pokazuje struju punjenja. Pogledajte, 105 miliampera je momentalno. E tako ćemo ostaviti pa da vidimo šta će se desiti. Društvo, ništa se ne dešava novo. Palo je ispod 90 miliampera i još uvek pune. To je stvarno malo, sa 90 miliampera moglo bi da danima puni, ali mislio sam da će u jednom momentu prekinuti i da će pasti samo na nulu, da će BMS prepoznati da je on pun, ali očigledno to BMS ne radi, nego punjač koji bi trebao da tako funkcioniše kad napuni bateriju, da prekine punjenje. Što znači da BMS, barem ovaj kineski, neće prekinuti punjenje baterija. E sad, da li će on prekinuti kad padne ispod nekih 7, nešto volti, 7,5 volti, koliko je minimalno da se isprazne ove 3 baterije, nisam siguran. Nakačit ćemo mi neku sijalicu, imamo od 1,5 amper što vuče, pa ćemo ostaviti da vidimo da se isprazne. Najzanimljivije što najverovatnije da taj BMS koristi da on rasporedi tu struju podjednako na sve 3 baterije, isto tako kad vuče, da vuče sa sve 3 podjednako. Verovatno tome služi. Ajde vi koji znate, koji ste stručni, pišite obavezno da i mi znamo kako radi taj BMS, ako već nisam otkrio ništa u ovom videu. Evo ovako, šta ćemo sad dalje napraviti? Sad kad merim napon baterije 12,6, čim odspojim napajanje, padne na 12,4. Sad ćemo prikopčati jednu sijalicu, stavio sam voltmetar direktno na bateriju, a mi ćemo sa BMS-a da vučemo 1,5 amper, koliko vuče sijalica, pa ćemo da vidimo kako pada napon i kad padne na nekih 7,5 volti, vidit ćemo da li će on isključiti ili će prazniti i dalje. Pustit ćemo na 7, 6 volti, nije bitno, reskirat ćemo ove baterije, nije bitno za video. Idemo to prikopčati. Ja sam prikopčao sijalicu, napon drastično pada, zato što su loše baterije, ali nije bitno, meni je bitno da li će sijalica da prekine kada padne ispod 7 volti. Tranzistori su hladni zato što ovaj BMS navodno može 40 ampera da daje. Malo sam prekinuo, ne prekinuo, sijalica još uvek sija, nego snimanje. Jer polako sad sve sporije pada napon, evo sad je 9,6 volti, tako da ništa, prekidamo i čekam ja, pa ću vam snimiti taj 7,5 volti pa na niže. Da vidimo šta će se desiti. Društvo, otišao sam da ručam, a ono napon još uvek 9,37, nikako da padne. Izgleda te baterije dobro drže na niskom naponu. Evo ga, društvo, imamo iznenađenje. Ugasile se sijalice. E sad, na koliko volti tačno ne znam, negde 8,5 volti ako se ne varam. Idemo sad ponovo da prikopčamo, jer sad je tu prazna baterija i one kad krenu zapravo sijaće. Nakačio sam još jednu malu da bi brže išlo, još sam čekao pola sata pa nikako. Idemo sad da nakačimo da vidimo kako će, na koliko tačno volti prekida. Pogledajte, sad pokazuje 11 volti, ali odmah će ono pa s čim ja prikopčam. Pogledajte.
zato što je baterija prazna. I negde 8,8, ako se ne varam, vidit ćemo, sad će to brzo. Pa ćemo baš sačekati da vidimo tačno na koliko će isključiti. Što znači da BMS funkcioniše, ne da se previše isprazne baterije. 8,8,8,7, nisam siguran, nisam tačno gledao baš na Unimer. Sad ćemo da vidimo. Znači ispod 8,6, 8,5, sad ćemo da vidimo još malo. Evo ga. Evo ga, vidjeli ste društvo. Odlično, BMS funkcioniše, znači ne dozvoljava da se baterije isprazne i unište. Znači, evo vidite na koliko je izbacio. Ja sam presrećan, prezadovoljan. Sad kako punjenje? Da li bi možda kad padne na 50 mAh prekino punjenje, se stvarno ne znam. Trebalo bi ostaviti pa pratiti, ali jedino da stavim neki time-lapse malom kamericom, pa da ko će tu sedeti i čekati satima dok se to napuni. Ništa društvo, nadam se da je ovaj koristan video svima vama, meni jeste sigurno, ovo ćemo iskoristiti u nekim projektima. Do sledećeg videa društvo, veliki pozdrav, supscribeujte se, ćao!